je četvrta izložba dečjih radova koja je nastala kao samostalni produkt od dečjih radova koji su nastali u sastavu realizacije posebnih metodika na Visokoj strukovnoj školi za obrazovanje vaspitača u Pirotu. Ovo je samo jedan deo zajedničkog rada predškolske ustanove Čekaljova Zmaj i Visoke strukovne škole za obrazovanje vaspitača u Pirotu, gde su zajedno deca sa svojim vaspitačima i profesori sa studentima realizovali aktivnosti, a sve ono što danas vidite je u stvari samo spontani dečji izraz. Ja ne bih više, Radović će reći sve ono što ja već ćutim.